Ok. Samo da je otključim štopericu, koja će biti naravno problema jedno 300 puta u ovom času. Dakle, još jedan čas iz energetske elektronike 2. Sjetio sam se među vremenu onoga što sam zaboravio prošli put, a to je što utiče na stabilnost sistema. Ok? Imate sistem jednačina stanja. I hoću da vam pokažem neke benefite, nešto što možete da vidite iz sistema jednačina stanja. Prva stvar. Šta imate od odziva kod kola? Imate sobstveni odziv i odziv usled početnih uslova. Dakle, ta dva su isto. Dakle, sobstveni odziv ili odziv usled početnih uslova i prinudni odziv. Dakle, prinudni odziv je taj drugi. Ok, to je to. Šta pravi prinudni odziv? Pobudni generatori. Šta važi kod linearnih sistema? Princip superpozicije. Dakle, imate jedno rešenje, pa imate drugo rešenje i saberete ta dva rešenja. Dakle, na zbirnu pobudu dobijete rešenje kao zbir dva odziva. Ok. Sljedeća stvar je, šta je odziv usled početnih uslova? Odziv usled početnih uslova je odziv kad stavite da je u vektor jednak nuli. Ako je u vektor jednak nuli i važi princip superpozicije, ja mogu da odredim odziv usled početnih uslova clearly, lako. U je jednak nuli. Pa je b puta u jednako 0, d puta u jednako 0. Dakle, pojednostavila se cijela stvar. Sljedeća stvar je, šta vam utiče na stabilnost sistema? Na stabilnost sistema vam utiču diferencijalne jednačine. Rezistivni sistem, rezistivno kolo, nema šta da bude nestabilno. To jest, može da bude, ali nije to baš takav tip nestabilnosti, potpuno drugačije. Možda ima neko rješenje koje krajnje čudno idu beskonačnosti, pa imate otvoren strujni izvor. Ili imate kratko spojen naponski izvor, nije baš da ide u beskonačnost, ali ima nekakav problem, dakle singularitet. Šta daje nestabilnost? Nestabilnost vam daju diferencijalne jednačine, ne daju vam algebarske jednačine. Algebarske jednačine, to su jednačine izlaza. Od koje matrice će da vam zavisi stabilnost sistema? Samo od matrice A. A gde su sobstvene vrednosti sistema, sobstvene vrednosti, sobstvene frekvencije vašeg kola? Evo ih ovde. Kaže ovako, aha, ja imam sistem linearnih jednačina koji kaže dx vektor po dt je jednako a puta x vektor. Aha, super. Ok, šta je rješenje za ovaj sistem jednačina? Kakve su ove jednačine? To je sistem homogenih linearnih diferencijalnih jednačina prvog reda. Ok, i koje će da bude rješenje za njega? Imaćete da je x vektor jednako x nula vektor e na st. To je pretpostavljeno rješenje. Ako je to tako, onda vam je dx vektor po dt jednako, uzmete, nađete izvod, x nula vektor, pa onda će da bude s e na st. Aha, to znači da je x nula vektor s e na st jednako a puta x vektor, a to je x nula vektor, e na st. Nemojte sada da budete duhoviti pa da skraćujete ovo x nula vektor i slične stvari da radite, to ne možete da radite. Zato što je u pitanju vektor, nije u pitanju skalar. I šta ćete da uradite? Uzmite pa prebacite, recimo, ovo s i minus a, ne, neka bude da prebacimo ovu matricu ovdje, vaši. Znači, x nula vektor, s e na st, ovo ovdje vam je skalar, je jednako, nije. Htio sam da prebacim to, prema tome nije jednako, minus a x nula vektor e na st i jednako nuli. Ova nula nije skala. Ta nula vam je niz nula i za sistem trećeg reda koji ima x nula vektor, dimenzije 3, koji ima 3 promenljive stanja, to mi je vektor od 3 nula. Dakle, ovo je zapravo nula vektor, ako hoćete tako da napišem. Dobro. X nula s e na st. To možemo da napišemo na dva načina. Dakle, prvo mogu da kažem s e na st puta x nula vektor, mogu da okrenem ovako, jer je to pitanje množenja skalarom. Dakle, da li ga množim sa jedne ili sa druge strane skalarom, nema nikakve veze. Ok, druga stvar je, pazite, ovdje imate jednu matricu, ovdje imate x nula n st, ovdje imate skalar puta x nula, pardon, a puta n st, dobro, ovako. Čekajte polako, sad ćemo da napišemo na četvrti način. Napišemo ovako, s x nula vektor, je li tako, e na st. Dakle, samo sam s prebacio napred i ovo sam prebacio sa desne na levu stranu. Ok, zašto sam ja to radio?
Vratio sam iz nekoliko razloga. NST treba da ne bude jednako nuli, ali treba da ne bude jednako nuli, ponekad i može da bude, ali za svako T treba da važi. Pošto za svako T, za sve T ovo radi, možemo da uzmemo da ovo skratim. I onda nam ostane SX0 vektor minus AX0 vektor je jednako 0 vektor. Ok, ne dopada mi se kako sam ovo ispričao, međutim mislim da je to prilično jasno samo po sebi, pa nema baš potrebe da snimam ponovo. I šta ćemo da uradimo sada? Moja poenta je, želim da ovo x0 vektor, zato sam radio ovu komplikaciju koja mi se sada ne dopada, izvučem na desnu stranu. Ovo je skalar. Ovo ovde je pretpostavljeni skalar u e na st, nekakav kompleksni broj. A ovo nekakav broj koji može da bude kompleksan. Može da bude realan, može da bude kompleksan. A ovo A je matrica. Da li mogu kako da izvučem x0 na desnu stranu? Mogu. Ako kažem ovako, S puta jedinična matrica, a koliko je jedinična matrica? Ta jedinična matrica koje dimenzije? NS puta NS, ako imate NS state variables, gde uvodim ovaj NS, čekaj, mislim ovo lepo napisao, sistematski zatrpavam tablu, ovo je number of state variables. Ok. Prema tome, s puta i puta x0 vektor minus ax0 vektor je jednako 0 vektor. Odnosno, e sad ću da izvučem na desnu stranu x0. Si minus a puta x0 vektor je jednako 0 vektor. Ovo vam je najvažnija stvar ovde. Ne dopada mi se elegancija sa kojom sam izveo, ali sam izveo suštinski bez ikakvih grešaka i problema. Poenta je da ovo je sistem homogenih algebarskih jednačina. I taj sistem homogenih algebarskih jednačina ima rešenje samo ako je determinanta tog sistema, ima netrivialno rešenje, trivialno rešenje je nula. Ako stavite da x0 vektor jednak sve nula, prema to ovo možete raditi šta god hoćete, dobit ćete sve nula s desne strane. Ali da biste dobili netrivialno rešenje, mora da vam determinanta si minus a bude jednaka nula. Iz toga ćete da dobijete, kad ovu determinantu izračunate, dobit ćete p od s neki polinom po s da je jednak nuli i taj polinom po s je vaš karakteristični polinom. I odatle ćete dobiti sobstvene frekvencije s1 do s, koliko ih ima, ns, do s, number of state variables, vaših sistema. I ovo je eigenvalue problem. Dakle, excuse me za gubljenje vremena, dakle, to je eigenvalue problem, to je ovo. Ove vrednosti S-a su sobstvene frekvencije sistema ili eigenvalues sistema. A ovi x0, za svako S ćete da dobijete x0 poseban. I to je malo priča, nekad imate defektne sisteme, ako imate repeat i roots, ako imate ponovljene korene i tako dalje, ali to je previše detalje sada da vas uvodim u te neke singularne slučajeve. I ovo je su eigenvalues, to su sobstvene frekvencije. Ako je neka od tih frekvencija jednaka pobudnoj frekvenciji, frekvenciji pobudnog signala, tada imate rezonansu u kolu. A ovo, kažem, je eigenvalue problem, ovo x0 su vam eigenvektori, odnosno sobstveni vektori. I to je to. I ovako se nalazi odziv usled početnih uslova. Ovo su vam polovi sistema. Ako je neki od tih polova u desnoj kompleksnoj poluravni, sistem je nestabilan. Dakle, vam je za stabilnost sistema, samo gledanjem sistema jednačina stanja, postalo jasno da od celog modela stanja samo jedna matrica, samo A, odlučuje koja je stabilnost. Samo matrica A određuje koje su sopstvene frekvencije sistema. Sve ostalo su linerne kombinacije odziva koji su na sopstvenim frekvencijama sistema. I tu, na tim frekvencijama, se nalaze vaše komponente odziva usled početnih uslova ili sobstvenog odziva sistema. Prirodni odziv je posebna priča. Prirodni odziv može da bude u rezonansi, da pogađa rezonansu kola, ako je frekvencija pobudnog generatora neka od sobstvenih frekvencija vaše kola. No, ovo ću se ja još vratiti nekoliko puta. Zato ovo što vam nisam ispričao onako kako se meni 100% dopada, ne po suštini, suštinu sam vam ispričao, nego po formi, nije od nekog preteranog značaja. Dakle, my point, model stanja je mnogo dobar jer u njemu možete od šume parametara da vidite ono što vam je važno.
A to je pitanje stabilnosti sistema, pitanje sobstvenih frekvencija. Svođenje sistema jednačina kola na sistem diferencijalnih jednačina u normalnoj formi i komponent, kako će da se kaže, pridruženi sistem algebarskih jednačina je jako moćno sredstvo da izdvojite dinamičke procese od procesa koji nisu dinamički i da vidite šta se događa sa stabilnošću i sa sobstvenim odzivom kola. Ok, to je prva stvar. Onda ide pauza. A ne, ne ide pauza, čekajte samo da upalim monitor, pošto se on ugasio sam po sebi, evo. Dakle, prije nego što odemo na pauzu za brisanje table, ja moram da pomenem još jedno pitanje. Imao sam konsultacije sada i na tim konsultacijama sam video da treba opet malko da doradimo teoriju električnih kola. A ta dorada teorije električnih kola je u pitanju operacionog pojačavača. Dakle, ja sam ovde uveo operacioni pojačavač u jednom kolu i to kolo je imalo algebarsku degeneraciju. To je stvar kojom ćemo se baviti danas, verovatno, na predavanju. Međutim, ispostavilo se da vi niste čuli za nulor, za nulator, za norator i nisam vam uradio kako jedan troportni element, troterminalni, ne troportni, nego troterminalni, dvoportni, a troterminalni, se unosi u sistem jednačina po potencijalima čvora. Zato ćemo sada, zbog toga što mi je skrenuta pažnja na to, da uradimo jedan korak nazad, da se vratimo na modifikovanu nodalnu analizu i da kroz model operacionog pojačavača pomoću nulatora i noratora uvedemo u modifikovanu nodalnu analizu operacioni pojačavač. Dakle, to je naša sledeća tema koja je zapravo korak nazad. Nisam se setio to da vam ispričam, to jest podrazumevao sam da ste to radili, međutim, iz pitanja koje sam imao danas sam video da niste, a mislim da može da bude važno za kasnije. Ok, pauza za brisanje tabla. Ok, gde smo sada? Aha, evo ga, dobro, oko 12 minuta. 7 sekunde, ja kliknem i ovu štopericu jer onu ne vidim. Evo, kliknuto, važi. E, tu smo. Dakle, MNA, modifikovana nodalna analiza, dakle, vraćamo se korak nazad i u pitanju je operacioni pojačavač. E sad, operacioni pojačavač, to je ovo. Plus, minus, hop, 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 hop. I vi ste učili neke karakteristike, šeme operacionih pojačavača, jeste rail to rail, nije rail to rail, šta je offset, šta je ovo, šta je ono. Međutim, postavlja se pitanje, kako vi to koristite, koji model za teoriju električnih kola, kad rešavate kola sa operacionim pojačavačima iz osnova analogne elektronike, pitanje se postavlja, a koje jednačine vi koristite? I vidjet ćete da koristite bitno redukovane jednačine, koje prilično pojednostavljaju model operacionog pojačavača. Kaže ovako, imate ovu struju ovde i znate da je ta struja jednaka nuli, je li tako? I znate da je napon između, evo ovako, neka bude razvučen između čvorova A, B i C, vaš operacioni pojačavač. I vi kažete da je ova struja I, koju ćemo posle da na neki drugi način nazovemo, znate da je ta struja I jednaka nuli. Pošto je ovde struja I, pošto je ovde struja I, jasno je da je ovo neka druga struja. Dakle, ako su ove dve jednake nuli, operacioni pojačavač ovde mora da ima neku treću struju, što je potpuno logično. Dakle, da je I jednako nula, i onda znate da je UAB jednako nula. I to je vaša karakteristika elementa koju koristite. Prva stvar na koju ću da vam skrenem pažnju jeste UAB je jednako nula. Dobro. Kako će da se promeni karakteristika elementa ako ja promenim plus i minus? Pa UAB koji je jednako nuli, ako promenite plus i minus, će da bude nula. Prema tome, ako merite napon na kratkom spoju, nula plus i nula minus, to mi je stvari iz infinitezimalnog računa iz matematike. Prema tome, plus i minus gde su, nema nikakve veze. I to je teorija električnih kola. Dakle, ako se ovo ponaša kao operacioni pojačavač, odavde do ovde je nula. Elektronika kaže da to ima veze, jer ako imate jedan polaritet, to će da se ponaša kao operacioni pojačavač, ako okrenete polaritet, to će da se ponaša kao komparator. Međutim, to su nijanse modela. Teorija električnih kola vam je rekla ovo, ovo vam kaže da je napon odavde do ovde nula, nema plus nula, nema minus nula, dakle to je nula. I ovo se zove još i nulor. N-U-L-L-O-R. Međutim, priča do nulora ne ide baš tako jednostavno. Ovo je troterminalni element i to vam nisam lepo ispričao ranije. Imate troterminalne elemente i imate dvoportne elemente. Troterminalni element vam je tipično bipolarni tranzistor. Evo ga bipolarni tranzistor. I imate dvoportne elemente, a oni imaju četiri terminala. Evo ga
idealni transformator, ne može biti dvoportni, da je to L. A, D, C, D. On ima četiri terminala i ovaj sekundar pliva u odnosu na primer kako vam padne na pamet. Međutim, ovdje imate samo A, B i C. Ok? I sad se postavlja pitanje, a koliko ovo ima grana? Ovo kolo, ovaj element, ima dve grane. Ovu i ovu, na primjer. Dakle, vi njega možete da predstavite ovako. Evo ga. I to su grane. Dakle, evo ga čvor A, evo ga čvor B, evo ga čvor C. Ovdje će da bude grana sa strujom, recimo veliko A, a ovdje će biti B. Ok? Zašto moraju dve grane? Zato što imate dve nezavisne struje. Jer ako je ovo struja I veliko B, a ovo je struja I veliko A, ova struja ovdje vam je I veliko A plus I veliko B. Po Kirchhoffovom zakonu za struje, za snop, za sam tranzistor, nema nagomilavanja na elektrisanje, prema tome to što je ušlo od elektrisanja ovdje I ovdje mora da iscuri dola, dakle to je I A plus I B. I to je to. Dakle, razlika u odnosu na dvoportnu mrežu je ovakva. Dakle, imate A, B, dakle A, B, ovdje vam je grana A, recimo, i onda ovdje imate C, D, ovdje je grana B. Dakle, topološki oba imaju dve grane. Međutim, troterminalni element ima dve grane spojene u jednu tačku. Dakle, imate dodatno ograničenje. Šta je broj grana? Broj grana je broj nezavisnih struja. A šta je broj terminala? Pa broj terminala je broj pristupa, broj čvorova na koje se kači vaše kolo. Ok, to je to. To je jedan deo priče. Drugi deo priče kaže, ok, sad ja znam šta je troterminalni, šta je dvoportni element. Dvoportni je, to se nekad zvalo još I četvorokrajnik, element sa četiri kraja, odnosno sa četiri terminala. Šta je ovo? Ovo je troterminalni element. Koliko će on imati grana? On će imati dve grane. Gde su te dve grane? Jedna grana je očigledno ova, jer to su dve nezavisne struje. Ova struja I ova struja su isto. Dakle, imam A, imam B, I ovdje imam tu granu koja će da bude A. Ok? To je to. I sad pogledajte kako izgledaju karakteristike elementa. Karakteristike elementa kažu da je UAB jednako nula, UAB jednako nula, to se odnosi na ovu granu. I da je ova struja I jednaka nuli, odnosno da je I sa indeksom veliko A jednako nuli. Ups. Ova grana ovdje je predefinisana. Dakle, ovo nije kratak spoj, ovo je samo oznaka da je u pitanju grana, dakle, to je topološka oznaka. Da tu postoji na grafu put kroz koji može da ide struja. Dakle, šta vam je grana? Put kroz koji može da ima, ide struja. Šta vam je čvor? Čvor vam je tačka koja ima nekakav potencijal. Decet. Pazite, ja sad imam za jednu granu dve jednačine. Šta je problem? Problem je što je ta grana predefinisana. Ta predefinisana grana se zove nulator. I ona se označava ovako. Stavite nulu ovde. I ako je ovo nekakav A, nekakav B, I neka je ovo I A, Taj nulator je predefinisan element. On daje dve jednačine po karakteristici elementa. Dakle, UAB je jednako nuli, to je prva nula, I I veliko A je jednako nuli, to je druga nula. Zato se zove nulator, on je zapravo dvonulator, daje vam dve nula. Postoje se pitanje što s ovim C. Vidite šta je. Gde će da bude? Dakle, nešto morate da zavežete na terminal C. Tu mora da ide nekakva struja, I ta nekakva struja, evo je ovde, I sad zakačite ovde, kao kod bipolarnog tranzistora, jok, ne može. Zašto? Zato što je to ulaz operacionog pojačavača, nije dobar model. Da zakačite za drugu, pa opet ista priča, to je opet ulaz operacionog pojačavača, ne može. I što onda uradite? Pa to je ono uobičajeno, sve đubre bacite na masu. Dakle, ova grana se kači na masu, na tačku referentnog potencijala. Mislio sam da su vam to pričali iz teorije kola, jer je to meni Mirko Milić pričao na teoriji električnih kola. Međutim, onda sam se setio da je Mirko Milić umro 1994. godine u Švajcarskoj I onda shvatim da vaše poimanje vremena I moje poimanje vremena se razlikuju. Dakle, vama to nisu pričali, meni pokojni Mirko to jeste pričao, stvarno to je bila vrhunska teorija kola koju on pričao, nije bio lak za slušanje, ali je stvarno sadržaj bio savršen. I to je ta grana druga.
Zvinite, a šta od karakteristika elemenata, šta bi načina nudi ta druga grana? Ta nuda druga grana ne nudi ništa. I ta druga grana se zove još ovako norator. Dakle, to je grana gde ima beskonačno i to je da bude potpuno suprotno od nulata. I ona će se zvati norator. A šta je sa tim noratorom? Kakva je njegova karakteristika elementa? Njegova karakteristika elementa je da nema karakteristiku elementa. On dopušta šta god hoćete. Jedna grana je predefinisana, druga grana je nedefinisana. Kad ih spakujete zajedno, nulator i norator, dobijete nulor, gde dobijete taman onoliko karakteristika elementa koliko vam je potrebno. Po ovome je malko specifičan operacioni pojačavač. Ok. Ajde vidimo sada kako ćemo operacioni pojačavač da udenemo u karakteristike u modifikovanu nodalnu analizu. Dakle, sad ću da improvizujem na licu mesta, pošto očigledno nemam beleške za ta predavanja. Jer uvek ti najviši predmeti, pogotovo onog što ste radili, nemaju beleške za predavanje, jer to ste radili svaki dan. Međutim, problem je što sam ja to radio svaki dan pre 25 godina, 26. Dakle, gde smo sad? Ja hoću operacioni pojačavač da uguram po karakteristik u modifikovanu nodalnu analizu. Dakle, zanima me MNA model za operacioni pojačavač. Taj operacioni pojačavač je modelovan kao nulor, dakle gde je plus, gde je minus, uopšte me ne interesuje. Znam da je razvučen između A, B i znam da imam jednu struju koju moram da dodam, to je struja IB. Ok. Kako to izgleda? IA je jednako nuli. Imamo ovde struju koja ide i imam UAB da je jednako nuli. Šta ćemo da uradimo? Evo ovako. Prvo, šta moram da dodam? Imamo ovu izlaznu struju koja mi je potrebna. Potrebna mi je i ulazna struja zbog karakteristike elementa. Dakle, ja dodajem dve struje. Dodajem IA i dodajem IB. Ok? Ajde idemo ovako. Imam čvorove A, B, C. Imam dodate struje veliko A, dodatu struju veliko B. Ok? To je to. Dakle, dodajem dve struje. Može? Može? Od čega je jedna od tih struje jednaka nuli? Dobro. Onda imam A, B, C. Imam karakteristiku elementa po A. Imam karakteristiku elementa po B. Uzmem ovde matrica, matrica, i to je MNA matrica, zvana je. Gde idu koje pobude, to mi je jasno, dakle već sam označio, dakle ovde je IA, ona se množi, ovde će da bude IB, ovde će da bude VC, VB, VA. Dakle, to je to. Ovde ćemo da spustimo do ovde. Dakle, ovde ide jedan vektor, to je vektor vaših promenljivih koji sam već napisao gore, puta da je jednako drugi vektor, i u tom right-hand side vektoru, pošto nema nezavisnih pobuda ovde, neće biti ništa. Ok, a da vidimo sada šta se događa sa strujama. Struja IA, ona izlazi iz čvora A, plus 1. Ona se uliva u čvor B, minus 1. Šta se događa sa strujom IB? Struja IB se izliva iz čvora C. Ona se izliva iz čvora C, uliva se u masu, pošto mase ovde nema, solid gold, dakle nema nigde, ništa se više ne dodaje. Dakle, ovo vam dodaje u ovom strujnom delu, u Kirchhoffovi zakoni za struje, jednačine, dakle, evo ovako. Ovo su dodate struje, ovo su potencijali čvorova, ovo su KZS jednačine, ovo su karakteristike elementa koje se dodaju. Dakle, KZS jednačine sam završio. Imam dve struje, jedna ide od A do B, završeno, druga ide iz čvora C na masu, to je završeno. E sad dodajem karakteristike elementa. UAB je jednako nula. Dakle, UAB, Kirchhoffov zakon za napone, VA minus VB, B je jednako nula. Dakle, VC je nula. I ovdje imam naravno nulu, dok je te nula neću ni da pišem, jer što bih dodao nulu, to može samo po sebi da se doda tako što ne uradite ništa. Dakle, ovo mi je naponska karakteristika elementa. A druga je da je IA jednaka nula. Jedna samo ovdje. Gotovo. To je to.
I ovo vam je doprinos matrici modifikovane nodalne analize operacionog pojačavača. Ono što sam hteo da vam skrenem pažnju, da je operacioni pojačavač modelovan kao nular. To je model iz teorije električnih kola. Tada su pokojni Caj i pokojni Mirko se večito svađali oko toga kako je ovo moguće, jer u praksi ovo, da li okrenete plus i minus ovako ili ovako, se razlikuje. Međutim, kad kažete ponaša se kao operacioni pojačavač, onda vam je nula, nula, pa okrenuli ovako, okrenuli onako. Dakle, kad pređete u domen teorije kola, kad ste realizovali nešto što se ponaša kao operacioni pojačavač, gotovo je. Nemate šta da brinete. Mi ćemo se na ovo pitanje još jednom vratiti kada vam budem pričao stabilnost, kad ću još neke stvari da vam objasnim šta se događa sa operacionim pojačavačem i zašto neke pozitivne, pozitivne povratne sprege koje rade na tabli ne rade u praksi. Dakle, to o tom potom, to ću da pričam za jedno mesec dana. Dakle, ovakav operacioni pojačavač se zove NOR, dakle to je malo idealizovani operacioni pojačavač, međutim to je sistem jednačina koji vi koristite u praksi. Sve zadatke iz osnova analogne elektronike rešavate sa nularskim modelom. Nular je specifičan jer se sastoji iz dva jednoportna elementa. Jedan je nulator koji je predefinisana grana, ima napon nula i struj nula, i drugi je norator koji je nedefinisana grana. I sve to lepo, kad se složi, dobijete potreban broj jednačina po karakteristikama elemenata i kao što vidite, sve se vrlo lepo ufituje u modifikovanu nodalnu analizu. I evo kako vi proširite vaš katalog elemenata za simulator sa operacionim pojačavačem. Dakle, ovako možete da ubacite i operacionim pojačavač u priču. Njega sam zaboravio da vam ispričam. Hvala Srđanu Đuričiću na postavljenom pitanju i na konsultacijama danas. Kao što vidite, konsultacije koje mi držimo studentima ne služe samo studentima, nego služe i nama da dobijemo feedback šta treba da mi ispričamo, a šta ne bi. Ja sam pretpostavljao da ste ovo nekada već čuli. Ne mogu da znam za četvrt veka šta se sve promenilo u predavanju. To je to. Naše sledeće pitanje je, a kako ćemo da rešimo, kako ćemo da nađemo sistem jednačina stanja? E sad pauza za brisanje tabla. E ovako, dakle, 27 minuta imam još jedno 20, ok, tu smo. Naša sledeća tema je formiranje sistema jednačina stanja, tu smo stali. Spričao sam vam priču čemu sistem jednačina stanja, da vam on daje dosta dobar uvid, razdvoji vam stvari, razdvoji vam odziv usled početnih uslova i prinudni odziv, to ste videli. Razdvoji vam jedinu, pokažem vam koja jedina matrica vam utiče na stabilnost sistema. Pokažem vam kako lako možete da dobijete sobstvene vrednosti, sobstvene frekvencije sistema. To sve svede problem odziva usled početnih uslova, odnosno sobstvenog odziva kola, se svede na eigenvalue problem. Ok, to smo završili. Još ćemo se vratiti možda ponekad na to, nekoliko puta, ali mislim da je to pokriveno već dobrim delom. Naše sledeće pitanje je kako da dobijete sistem jednačina stanja. I to je, kažem vam, u praksi bio priličan nightmare, a u suštini je potpuno trivialna tehnika. Ta trivialna tehnika se rastrivializuje i postane komplikovana onog momenta kad krenete da u apstraktnim terminima promenljivih stanja, izlaznih promenljivih tumačite vaše kola. Dakle, hajde da pokažemo na primjeru kako ide cela stvar. Dakle, ovde će biti nekakav generator EG, to će biti EG od T. I onda da bude jednostavno kolo, ovde neka bude jedan otpornik, a taj otpornik će biti 10 kOhm, kasnije ćemo to da ubacimo u jednačine, i ovde ćemo da stavimo jedan veliki kondenzator od 100 mikrofarada. Dakle, sve su potpuno normalne komponente, dakle, nabavljive, imam ih ovde u fioci. Dakle, kolika je vremenska konstanta? R puta C je jednako 10 kOhm, puta 100 mikrofarada, što je jednako što je jednako. Kilo puta mikro vam je mil, je li tako? 1000 puta mili je 1, dakle mili 1, 2, 3, 0 se skrati. I ostane ohm puta farad, dakle to je 1 ohm, to je volt po amperu, puta farad, amper sekund po voltu. Ova dva se skrate, ova dva se skrate, to je 1 sekund. Dakle, očigledno je nanišanje primer da bude lepa vremenska konstanta da bi ja mogao lako da računam sa tim kad dođem do numeričkog računa. Međutim, pre numeričkog računa ja ću da radim simbolički sa R i sa C. Uvedemo ovde čvor 1, uvedemo ovde čvor 2 i to je to. Da vidimo kako idu grane, neka ovo bude grana 1.
jedan, neka ovo bude grana dva, neka ovo bude grana tri. Dakle, evo, to su grane. Dakle, čvorove smo labelirali, kako se to kaže, labeled. Grane su labeled i to je to. Ajde sad da vidimo šta imamo od brojeva i šta imamo od jednačina koje opisuje ovo kolo. Dakle, šta je moj cilj? Moj cilj je da dobijem sistem jednačina stanja dx vektor po dt jednako ax vektor plus bu vektor, onda y vektor je jednako cx vektor plus du vektor. Dakle, to je cilj, to želim da dobijem. Međutim, da bih to dobio, ja moram da počnem od nekog sistema jednačina i meni je najjednostavnije da ne mislim ništa, nego da ukucam samo opis kola u formi jednačina po tabu modelu. Ok, to je to. Počinjem dakle od tablo modela i hoću da iz tablo modela, dakle iz tablo modela, izvučem state space. Ok? Dakle, to je otprilike moj put. Šta mogu da definišem sada? Šta mi je x vektor? X vektor je ono na šta deluje izvod. X vektor su promenljive stanje i on će da se sastoji iz samo jedne promenljive. To je U3, odnosno napon kondenzatora. Zašto? Zato što je karakteristika elementa kondenzatora da je I3, to je grana 3, ili tako, jednako CdU3 po dt. Dakle, u X vektor ide ono što tuče izvod po vremenu. To je to. Je li ima još neki reaktivni element? Nema. Dakle, x vektor ima samo jednu promenu. Ok. Šta je u vektor? U vektor vam je vektor nezavisnih pobuda. Evo ga ovde, prvo i jedino što postoji je EG. Dakle, razreših pitanje x vektora, razreših pitanje u vektora. A, B, C i D se traže i ostaje još y vektor. Ja ću pod y vektorom da podrazumevam sve što su mi promenljive u kolu, struje i napone u kolu, koje nisu promenljive stanje. Dakle, šta će bude y vektor? Y vektor će da bude jedna kolona, i to već je kolona. Dakle, prvo imam struje, krenemo da brojimo struje. Je li imam neki kalem? Nemam. Prema tome, ni jedna struja nije struja kalema. Dakle, to je I1, I2, I3. Onda imam napone. U1, 2, U1, nije promenljivo stanje. Jedino promenljivo stanje je U3. U2, e, onda nema U3. Dakle, U3 preskoči. I onda imam potencijale čvorova, a to su uvek idu svi potencijali čvorova, jer oni nisu promenljive stanje. V1, V2. Bez obzira što je V2 jednako U3, V2 je potencijal čvora i on nije promenljiva stanje. Promenljiva stanje vam je napon U3, napon na samoj komponenti. It happened to be V2, ali ne mora da bude. Ok, to je to. Dakle, imam i y vektor. Evo ga y vektor. dx po dt, pa i taj vektor znam, to mi je izvod ovoga. Ok, to smo završili. Prema tome, ostale su matrice. Uzmemo da vidimo koliko čega ima. Imam tri grane, dakle nb je jednako 3. Imam nn minus 1, zapravo imam tri čvora, nulti čvor, evo ga ovde 0, evo ga ovde 0. Njega skinem odmah iz razmatranja, nn minus 1 su preostala dva čvora, jednako 2. Kolika je dimenzija tablo modela? Nt je jednako 2nb plus nn minus 1, što je jednako? 2 puta 3, 6 i 2, 8. Ups, ni manje kola, ni više jednačine. Međutim, te jednačine se lako pišu. To su jednačine sa retkim matricama i tu kad unosite, kad radite simboličku analizu, uopšte nije teško da se izborite sa tim. Ajde vidimo. Dakle, šta su prve jednačine? Prvo imam dve jednačine po Kirchhoffovim zakonima za struje. KZS. KZS mi kaže, aha, I1 plus I2, I1 plus I2 je jednako 0. Onda drugo, minus I2, minus I2 plus I3 je jednako 0. To je druga jednačina. KZN. Imam NB jednačina koje mi spenuju, koje mi daju u potencijalima čvorova, u terminima, in terms, potencijala čvorova napune grana. Dakle, U1 je jednako V1. U2 je, dakle, od 1 do 2 je jednako V1 minus V2. U3 je jednako V2. Kirchhoffovi zakoni za napone gotovi. Dakle, već imam pet jednačina očas posla od potrebnih 8. I ostale su karakteristike elementa. Karakteristike elementa su ovde krajnje jednostavne. I te karakteristike elementa su ovako. Prvo, U1 je jednako EG, može da bude u T. Kako da ćete, ne vezi.
Druga stvar je, mislim, bit će od te, pa će šta god bilo. Dakle, i konstanta je funkcija vremena, ne menja se. Druga jednačina kaže ovako, u2 minus r i2 je jednako 0. Ne morate tako, pošto ćemo da radimo prvo simboličku analizu, ovo je za matričnu formu za numeriku zgodno, možete da kažete da je u2 jednako r i2, dakle ono zakon. I treća jednačina je jednačina koja ima veze sa stanjem, to je diferencijalna jednačina. I ta diferencijalna jednačina kaže da je i3 jednako c du3 po dt. Ne, to je to. Gotovo. To su jednačine. Znači, šta treba da uradim? Treba te jednačine da svede na ovo. Super. Dva pristupa. Jedan pristup je numerika, koji ću da vam ispričam. Drugi pristup je simbolika koja je već urađena, pa ću sada da mi je pokažem. 35, 27, još 9 minuta, dakle uradimo simboliku sada i to će biti to. Ja prelazim za računar i treba da promenim, čekaj, ti mi kafu? Ne, tu. Dakle, prelazim za računar i menjam prikaz. Dakle, to je prozor, nije ovaj prozor, ali jeste taj prozor, pa ja ću sada da pređem u ovo i ne, nešto. Izvinjam se. Neću to nego ću pređem u neki drugi prozor, samo polako. Koji imam? Imam maksimum, evo maksima. E, dobro, da pređemo prvo u maksimum. Maksima je relativno zgodna, ja sam više volao, najviše sam volao ovo da radimo u maksimum. A posle ću da uradim u Sage-u, pošto mislim da je Sage budućnost, a Sage obuhvata i maksimum, ali mi je zgodan interfejs maksime da vam pokažem ovo što želim sad. Dakle, pogledajte kako idu jednačine. Prvo, nemojte da kucate kod maksime višak blankova, to je nešto što mene nervira sada, ovo je neka nova verzija VX maksime, vam neke blankove tumači kao delove imena promenljive i to mi baš onako pravi problem. Zato nemojte da kucate blanko gde ne treba, kao separatore, kao da pišete shell script da pišete. Dakle, E1 je prva jednačina. Kolika je dimenzija tablog modela? 8. Dakle, ja moram da navedem 8 jednačina i evo ih ovde, ovde se završava. E1, pa ide dvotačka, definition, to je da je i1 plus i2 1 po 0. I on mi kaže i2 plus 1 1 po 0. E2 druga, po Kirchhoffovim zakonima za struje, i minus i2 plus i3 je 1 po 0. Dakle, šta je ovo ovde? Cell, insert text cell, evo ga, i taj int ovde je k, z, s. Dakle, to je to. Onda ovde ćemo da ubacimo cell, ovde, cell, insert, text, cell, važi, ovde su mi k za ne, Kirchhoffovi zakoni za napad. Treća jednačina, u1 jednako v1, četvrta, u2 jednako v1 minus v2, peta, u3 jednako v2, ok? I to smo završili. Cell, insert, text, cell, ravna, i ovde kažem karakteristike elementa. Karakteristike elementa su da je šesta jednačina u1 jednako v1, sedma, da je u2 jednako r2, tačno onako kako se nam je napisao u tabli, i osma, da je i3 jednako c du3. E, ovo, d. Ovo veliko d, ćemo, to ćemo napisati posle na tabli, to vam je operator naloženja izvoda. Dakle, to je sad jedna sitna fora koju vam nisam rekao jer se nisam setio. A to je, ja izvode promenljivih stanja uvodim kao posebne promenljive ovde. Dakle, du3 je du3 po dt, dakle to mi je izvod, ali ja ga vodim kao posebno promenljiv. Vidjet ćete malo kasnije zašto, zašto mi to zgodno. Dakle, to je neka druga funkcija vremena, pa pošto je druga funkcija vremena, ja je zovem drugačije i zato stavim veliko slovo d ispred. Obično se to veliko d koristi kao operator diferenciranja, odnosno malo d po malo dt. Ok? To je to, to nisam rekao. E, sad ovo, cell, insert, text cell, a ovo je sada sparse. Ovo je sparse tablo. Dakle, evo ga, sparse tablo. Ja definišem sistem tablo jednačina koji kaže E1, E2, E3, E4, E5, E6, E7, E8. Dakle, to su ove jednačine koje smo imali, sad smo ih sve napakovali tu. I to mi je tablo model. Ok. Kad smo već to završili, onda definišemo ovo, dakle, cell, insert, text cell, dakle, to je control 1. Dobro, taj control 1 kaže state. Variables.
pa onda ću ovdje, kako beše, Ctrl 1, Ctrl 1, ovdje će da budu output variables, ok, onda ovo su diferencirane promjenjive stane, Ctrl 1, ovdje će biti D, to je operator diferenciranja, i pošto je operator, neka to bude ovako, D od state variables. Ok, to je to. E sad, dolazimo do state space modela. Dakle, Ctrl 1, state space model. Šta treba da uradim da bih dobio state space model? Prvo, iz T-a, dakle iz jednačina po tablu modelu, evo ih ovdje, osam jednačina, da bih dobio jednačine stanje, šta mi radi jednačine stanje? Jednačine stanja mi povezuju izvode promjenjivih stanja, promjenjive stanja i output vektor. Ono što ne postoji u sistemu jednačina stanja, da ne menjam sada prikazivanje na ekranu, nigde ne postoje izlazne promjenjive. Dakle, kako ću ja da dobijem jednačine stanja? Najjednostavniji način je da izlazne promjenjive koje sam ovdje definisao eliminišem iz tabla modela. I kaže ovako, jednačine stanja eliminate iz T-a y. Solid gone, evo je jedna jednačina koja kaže u3 minus eg plus c du3, dakle du3 pa dt, puta r, da je jednako nula. To hoćete da rešite po izvodu promenljive stanja. A ti izvodi promenljivih stanja su dx, negde sam ih definisao. Negde, evo, dx, to je du3. Dakle, šta ja hoću? Ja hoću sada da iz ovih jednačine stanja redefinišem, kao jednačinu stanja prethodno dobijanje, rešeno po izvodu promenljivih stanja. Evo, to je to. I sad šta još možete da uradite? Možete da uradite još expand od toga. Čekajte, možete da ubacim to ovde. Kaže cell, insert into cell, važi, i tu ću da kažem ovako, js da mi bude expand od js, to je to, da. I evo mi je najtipičnije, čekajte da sejdem ovo, valjda će mi valjda za sljedeću generaciju. Svake generacije ja ovo izvodim i svaki put izmišljam neko kolo i uvijek izgubim failove do sljedeće godine. Dakle, evo mi je jednačina stanja. D u 3 je jednako minus u 3 sa rc. I šta je vaša matrica A? To je samo jedna skala, minus 1 sa rc. Ok, tu ću posle malo još da mi ispričam. Dobro, to je to. E sad, ovo su state space model, ovdje je Ctrl 1, state equations. Ok, to je samo jedna načina, evo ovdje, a ovo sad su output equations, Ctrl 1. Evo ih output equations. Šta radi output equations? Output equations, za razliku od state equations koje eliminišu y, kod output equations eliminišete izvode promenljivih stanja. Uzmete, definisani su ti izvode promenljivih stanja kao lista i izeliminišete. Solid gone. Sljedeća stvar je da uzmete i da to rešite po y. Dakle, da rešite po izlaznim promenljivima. Evo pogledajte, i1 čemu je jednako, i2, i3, u1, u2, v1 i v2. Dakle, sve gotovo, sve završeno sve. I vidite kako vam je problem pisanja sistema jednačina stanja uz pomoć linearne algebre koja je implementirana u programu za symbolic computing rutinski uređaj. Na nekom složenijem kolu će vam još veća prednost biti da uradite na ovaj način. Mnogo manje posla, mnogo manje fizikalisanja i mnogo manje mogućnost da napravite negde grešku. Kad smo već ovdje, kad sam već ovo sredio, ajde da uradimo još nešto. Ji, da mi bude ji, a ne, ovo nije sejč, samo to expand. Problem je kada tri programa koristite u jednom predavanju, onda se izgubite načisto. Evo, expand ovaj. I sad vidite tačno koji elementi ulaze u koju matricu. Ono što ima veze sa EG ulazi u B matricu, a ono, evo, D matrica, D matrica, D matrica, D matrica, a ono što ne ulazi, pardon, nije D, nego je D, a u C matricu ulazi ono što ima veze sa y vektorom, ulazi se izlaznim vektorom. To je to.
Dakle, to smo završili. Dakle, pogledajte, V2 je jednako U3. U3 je iz x vektora, dakle, to je promenljiva stanja. I na taj način smo dobili model stanja za ovu kolu. Sedmi tu. To ću ja posle dobro. Paš. To je bio jedan način. Drugi način je to isto, možemo da uradimo. Čekaj, sam nešto ne kažem, nemoj da ne zveteram. Ništa. Neću da ulazim sad u Sage, jer ako uđem u Sage, to kraja neće biti. Pravimo pauzu. Stop.